Evo, ja sam danas ovde u Sremu, obilazim Vojvodinu, obilazim ove polja na kojima se privodi kraju žetva pšenice. Izuzetno sam zadovoljna onim što sam imala priliku da vidim, zadovoljna sam i onim što sam imala priliku da čujem od naših domaćina. Dakle, ove godine zaista imamo izvanredne prinose pšenice. Procene su sve da će prosečan prinos biti 5 tona po hektaru, da ćemo ostvariti rod od preko 3 miliona tona. To za nas znači 1,5 miliona tona pšenice za izvoz. Posebno me raduje i čini me zadovoljnom činjenica da je ovaj rod za oko 20% veći u odnosu na prošlogodišnji i na prosečan desetogodišnji rod. Takođe, danas sam bila u prilici da čujem da su mnogi naši individualni proizvođači postigli i znatno veće prinose od proseka, od 6 do 8 tona, pa čak i do 10 tona i više. Naravno, tamo u onim područjima gde je zemljište plodnije i podesnije za ovu proizvodnju. Raduje me i izuzetno sam zadovoljna što sam kod mnogih naših domaćina videla selekcije upravo našeg Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo i evo ovde smo u prilici da se na licu mesta uverimo da su zaista izvanredne selekcije. Ovde je u pitanju sorta Zvezdana koja, kako nam je kolega rekao iz instituta, ima potencijal i za 12 tona po hektaru. Stanje i drugih useva ratarskih ovde u Vojvodini je odlično. Kukuruz je u odličnom stanju, zasejan je na preko 1,020,000 hektara. Svi se nadamo i očekujemo da će ova godina biti rekordna i po prinosu kukuruza. Naravno, još uvek je rano dati takvu prognozu, ali u sadašnjem stanju je zaista u odličnoj kondiciji i prosto to nam daje nadu da verujemo da će biti i rod kukuruza odličan. Suncokret je takođe u dobrom stanju, zasejane ove godine na oko 202.000 hektara, za oko 19% su veće površine nego prošle godine. Ječam smo već požnjeli i kad se radi o ječmu, moram da kažem da je bio zasejan oko 105.000 hektara, prinos je između 4,8 i 5 tona, procene su da će biti na tom nivou, što je za skoro 30% veći prinos u odnosu na petogodišnji prosek. Soja je u dobrom stanju, nešto je malo manje nego prošle godine, ali zato imamo više zasejane šećerne repe. Sve u svemu, stanje je odlično. Nadam se da će tako biti i do kraja ove agroekonomske godine. Očekujem da i naši proizvođači budu zadovoljni. Vidim da su zadovoljni danas, ali naravno znaju oni da uvek može cena da bude povoljnija i ja se nadam ipak da je važno da imamo mi proizvod, da imamo šta da prodamo, a navikli smo da cene budu nekad veće, nekad manje i navikli smo da prosto prihvatimo tu tržišnu utakmicu. Da se prostite, mi smo Milenko Nedeljko, braća Kostić iz Nikinaca. Ove godine pšenice smo zasijali na 150 hektara, 80% su bile zastupljene domaće sorte, 20% strane sorte. Od prilike neki prosek na ovom tipu zemljišta koji je četvrte, pete, šeste klase, tako kreće se od nekih 5 do 5,5 tona po hektaru. Koliko smo zadovoljni? Zadovoljni smo, šta ćemo? Zadovoljni smo i nismo zadovoljni, šta ćemo? Moglo je biti i više, sve smo, da kažem, primenili smo 3 prihrane mineralnim đubrivima, 2 puta smo prskali, 1 put od korova, 2 puta od fungicidima, insekticidima, ali međutim imali smo, da kažem, to proleće, april i maj, jako kišovit, a zemlja je, da kažemo, dosta podvodna i onda nam je ovo dosta odnela. Svakoj parceli je odnela 10, 20 do 30% je. I tu onda je mnogo oborila prosek na tome. U tome je problem, da. Kvalitet pšenice je dobar, hektolitar nam je od 77 do 82, suva je, tako da sve što se toga tiče u red, nemamo problema s njim stvarima. Pa naravno da smo mi obišli mnogo parcela u Srbiji i videli smo mnogo različitih useva još u ranijim fazama i znali smo da ova godina obećava da će biti jako dobar rod. Naravno, molili smo, da kažemo, Boga da ne budu ti neki stresni uslovi i da ne budu ti neki temperaturni šokovi koji bi prekinuli nalivanje zrna. Na sreću nismo imali te visoke temperature i bilo je jedno dobro nalivanje zrna, znači tim umerenim temperaturama i onda sasvim normalno da su mogli očekivati odličan prinos i odličan kvalitet. Ono što
odlikuje znači sorte koje mi stvaramo u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu i što je moto naš, to je da stvaramo sorte vrlo visokog prinosa i vrlo dobrog tehnološkog kvaliteta. Ono što nama na neki način i ne odgovara i što smatramo da država treba da uradi, to je da prizna taj kvalitet, jer napraviti stočnu pšenicu nije toliko komplikovano koliko napraviti jednu dobru i kvalitetnu sortu sa svim onim karakteristikama koje podrazumeva taj kvalitet, s obzirom da je, ukoliko posmatrate i genetski, to dosta povezano, znači između tih gena koji su odgovorni za kvalitet i recimo nekih povezano sa bolestima i prinosom. Tako da se mi trudimo da stvaramo dobre sorte i naravno da naše sorte se ne gaje samo u Srbiji, nego recimo bili smo u Rumuniji gde se na velikim površinama gaje naše sorte upravo zbog vrlo dobrog i odličnog tehnološkog kvaliteta, u Sloveniji, u Mađarskoj, znači u svim okolnim zemljama, u Makedoniji. Čak smo u Makedoniji dobili pre neki dan podatak da je bio vrlo visok prinos i da je hektolitarska masa bila 88, pa smo mislili da se radi o nekoj greški, s obzirom da znamo da ta sorta ima u pitanju i bila sorta upravo ova koja je posebna i ovde Zvezdana, koja je obično, znači, ima oko 86, da kažemo, hektolitarsku masu. Htio sam samo to da kažem, znači da proizvođači treba da imaju znači poverenja u naše domaće selekcije, da ne treba da podležu tim nekim pritiscima, s obzirom da mi znamo da se često pojedinci u smislu u tom marketinškom služe, znači svakakim trikovima, počevši od nekih površina, recimo na koje se posaju neki ogledi, pa onda to su malo veće površine u odnosu na one koje se predstave, pa time se recimo postižu ti neki prinosi i tako dalje. I mislim da ta propaganda igra veliku ulogu i mi jednostavno u državnim institucijama, da kažem institutima, nismo spremni na takvu vrstu tih nekih prevara, podvaljivanja, znači jednostavno realno prikazujemo podatke, sad ko u tome prepozna i nađe interes da gaji naše sorte, naravno da smo mi srećni ukoliko vidimo da te sorte odgovore vrlo visokim prinosom i ono što se od njih očekuje. To što se tiče deklarisanog semena, ja sam baš sa braćom Kostić jednom razgovarao, s obzirom da oni veliki deo površina i seju i deklarisanim semenom, i pričali smo o tome kad se naprave kalkulacije, te kalkulacije koje su realne. To je samo što se poljoprivrednim proizvođačima na početku čini da oni dobiju u toj nekoj ceni. Međutim, ukoliko odredite znači količinu otpada koja bude od te pšenice, zatim to što plate doradu, transportne troškove i to sve kad se iskalkuliše, ispada da je bolje da kupe deklarisano seme i da neko garantuje za taj kvalitet koji im je prodao. Također kod nas bi trebalo razmatrati pitanje da se kod tog tretiranja semena možda ne prodaju preparati, nego da se prodaju aktivne materije. Tako bi na osnovu zdravstvenog stanja u toj godini kada posmatramo seme, da kažemo kao robu, mogli da odredimo kojom aktivnom materijom ćemo tretirati. Recimo oni su imali, videli ste ovde na nekim površinama truleš korena i prizemnog dela stabla i to je faktički njima odnet prinos i značajno smanjen prinos, ali recimo da su tretirali odgovarajućim nekim aktivnim materijama koje dobro kontrolišu tu gljivu, oni bi naravno imali veći prinos i njima bi se to isplatilo. S druge strane, mi ne možemo ni očekivati da ćemo 100% sejati deklarisano seme i da će svi sejati deklarisano seme i u toj nekoj čak, da kažemo, daljoj budućnosti će ljudi sejati svoje seme. Međutim, ovakvi poljoprivredni proizvođači koji imaju dobru proizvodnju, njima bi trebalo dozvoliti da oni ostave jednu količinu semena sa tih njihovih najboljih parcela. Naravno da bi tu parcelu morali da kontrolišu poljoprivredne stručne službe i neko ko je odgovoran za zdravstveno stanje, da im onda na osnovu toga izda sertifikat da to može da bude seme, da nema određenih patogena. I naravno, ono što je za nas interesantno, a to ćete vidjeti da sve kompanije u svetu rade, da bi onda oni morali da plate licencno pravo nama za tu našu sortu i kreaciju, kao što se radi i svugde u svetu. I onda mislim da bi to bilo sasvim korektno.